Dobar dan i dobrodošli. Započinjemo Kafe Promaja aktuelnim vestima sa severa Kosova. Trenutno je mirno u 7:15. Specijalne jedinice ROSU napustile su sever Kosova, a u toku je vanredna sednica državnog vrha. Predsednik Srbije sastao se sa načelnikom generalštaba, ministrom vojske, ministrom policije, direktorom policije i načelnikom bezbednostno-informativne agencije povodom dešavanja. Pratimo iz časa u čas, iz minuta u minut sve vesti i blagovremeno ćemo vas tokom ovog trećeg sata jutarnjeg programa obaveštavati o tim događajima. A što se vremena tiče, nema kiše i danas bi trebalo da bude oblačno, suvo i hladno. Trenutno 4-5 stepeni, međutim, tokom dana neće biti bitno toplije, jedva 8 stepeni Celzijusovih je nešto što se prognozira. Sutra ponovo kiša po prognozi, pa nedelja bez kiše, pa onda ulazimo u nedelju kiše i snega. Moguće sneg u narednoj nedelji. A meni je jako toplo ovde u studiju jer je moj prijatelj Eldi. Eldi Solar i Eldi Plus zajednički predstavljaju Eldi konvektore za grejanje. Električna grejna tela bez vode i ulja, potpuno bezšumna, bez ventilatora, vibracije, isparenje i uljenih grejača toplotu šire prirodnim strujenjem vazduha, zadržavajući njegovu prirodnu vlažnost i ujednačenost temperature u svim delovima prostorije. Eldi konvektor je antialergijski proizvod. Štedi energiju jer radi po principu 4 sata grejanje, 1 sat potrošnje u visini snage konvektora. Cirkulacija toplog vazduha se nastavlja i u toku pauze, tako da se postiže maksimalan efekat, 20 sekundi grejanja, 5 sekundi potrošnje. Ovaj proizvod nije grejalica, već konvektor sa najvećom energetskom efikasnošću na svetu. Sada i u novom dizajnu, kao što vidite, a za sve to što radi Eldi svih ovih godina, bilo je nagrada i priznanja, Rostov na Donu 1992. godine, Ženeva 2006. Pariz 2007. Madrid 2010. za kvalitet, inovativnost, tehnologiju, menadžment, liderstvo i doprinos redukciji globalnog zagrevanja. Mogu se pronaći u 173 prodavnice Bele tehnike širom Srbije, kao i u prodavnicama Svetlost, u Nišu, Boru, Aleksincu, Leskovcu, Vlasotincu i Vranju. 27 godina sa vama, Milorad Rančić, konstruktor Eldi konvektora i vlasnik Eldija. Za sve informacije možete da nas posetite, kažu u Eldiju, na adresi Bulevar Svetog Cara Konstantina 8486 u krugu elektronske industrije ili da nas kontaktirate putem telefona Eldi 521-126 018 naravno i 018-4151-162 kao i u prodavnicama Svetlost 523-709 i 018-4251-981. Također možete Eldi da kontaktirati putem mail adrese, vrlo prosto, eldiplus@gmail.com. Sa našim proizvodima je uvek toplo, udobno i ekonomično. A sada želimo da najavimo jednu lepu predstavu koju ste već gledali, neke su gledali, a oni koji nisu, zaslužuju malo razbibrige, razonode i smeha, a to će se desiti u ponedeljak i jedna zaista zanimljiva ljubavna zavrzlama, The Party, i ajmo pre nego što pozdravimo naše gosta glumca Acu Marinkovića da vidimo trailer za ovu predstavu, The Party, u ponedeljak. Pa jeste! Suzica! Ja sam Suzica i ja sam Suzi! Ona je Suzica i nadimak joj je Suzi. Obema je nadimak Suzi, pa smo zato pomešali. Dobro. Pa, gde vam je prtlja? Evo. Samo to. Pa meni, gospođo, dovoljno za posao. Za posao? A za koji posao? Kako koji posao? Pa ja sam... Manekenka! Manekenka i top model. Ma da, da, baš ovaj... Da, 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 baš imate stila za manekenku. Aleksandar Marinković u studiju. Aleksandre, vreme je za ljubavni zaplet na daskama koje živo znače. Dobar dan, dobrodošao. Jesi li pospan? Oporavi se od slave. Jesi? Drugi dan slave, preživelo se.
Preživjeli smo. A da, smo. Čili Orni, u šta je bilo razgovora, ali baš ovo je Sveti Ranđel, Sveti Nikola, ovo čovjek ne zna gdje će pre, ali bude dobro to. Nema šta nismo ispričali. Nema tih politika koje nismo izbistrili. Slušaj, moja žena kaže, izdominirao na sve četiri slavine koje si bio, na sva četiri inventa. Rekao šta da radim, to bi posao da pričam. Tako a je. Dobro, ali si spreman za ponedeljak. Ja kažem, jednom sam gledao Departi, ali si spreman, Bože zdravlju, ponedeljak ponovo da dođem na predstavu. Dobro bi bilo iz razloga što ta predstava menja svoju formu. Imam glumce koji vole da improvizuju, znaš. Igramo je dovoljno dugo. I onda se oni malo opuste više nego što treba, što ja, producent, to dozvoljavam. Jel? I naročito ovaj mali Matejić Dušan, ovaj nišlija naš što živi u Beogradu i što radi i snima filmove i to. I što je profesor, tako, asistent profesor. Profesor na akademiji, asistenti na akademiji, da, na FDU, na Fakultetu dramske umetnosti. I onda on voli tako malo da se opusti i da menja stvari. Ali idemo, zanimljivo. Ej, to je zaista jedno od ludih, ono što kaže, urbana komedija. Jeste. Onako. Totalno ludilo sa specijalnim gostom. Ko je ovo puta igrate partije? Bežimo od tih brojanja. Urokljivih brojanja, ali mnogo puta igramo. Ovo je druga godina, međutim mi svoju publiku imamo. Mnogo ljudi dolaze po više puta. E, to je interesantno. Nije dosadno. Naravno pa, što menja formu. Da, i malo i menja formu, malo se i menja. To je jedna od najurnebesnijih i najboljih komedija koje sam inače igrao u životu. I na moje i zadovoljstvo mojih kolega, naša sala je uvek puna i evo i sada, nekoliko dana pred predstavu 26. uveče igram u Narodnom pozorištu. Ostalo je još nešto karata i... Još koliko je karata ostalo? Opet ne bih da, naša ono fore, kao ostalo još 10 karata, požurite i tako to. Ima neki manji kontingent dobrih karata dole i dobrih karata za prve radove balkona, ali ima i nešto karata za parter. Ne mnogo, mi smo zadovoljni. I sve u svemu, mnogo se bolje igra predstava i urnebesnija nam je, brža, interesantnija kad je puno. Evo, jeste, logično. A mislim, bilo logično. Koja predstava je. Bilo šta da se radi, meni je isto mnogo lakše kada vodim programe, kada ima puno publike. Ne kažem, dam se o sebe, ali se mnogo više umorim i mnogo više iscedim kada je manje publike. I onda kažem, ljudi su došli, tu su, zbog tog događaja, ajde, daj sve od sebe, da ovo kad imaš publike, onda animacija, motivacija, inspiracija. Znači, razumeš preko kolega. Ja to radim, dame i gospodo, dobrodošli itd. Ali je mnogo, mnogo lakše kada ima puno publike. I dobiješ nekako volju. Ali ne, ja se ne brinem za Departi, jer je to već onako postaje kultna predstava, da će Bog da je dugo igrate, jer je slika i prilika modernog života. To je istina. Ali to je neverovatno. Ono što viđate oko sebe i ti ljubavni trouglovi i prevare i zaljubljivanje. To je ono što čini ovu predstavu. Znači, vaše komšije, prijatelji, pa možda i neki deo vašeg života i situacije u kojoj ste se našli. Pa to... Realno istinito. Realno istinito. A urnebesno. A kako se ovo inspiraciju da to napišeš? Samo odmah da pitam realno istinito. Da, nisam napisao, to je francuski tekst velikog komediografa Marka Camoletija, majstora za tu vrstu komedije, ali majstora, koji smo samo blago prilagodili našem vremenu i rekao bih i našem prostoru, našem čoveku, i leglo je kao, ček da nađem neki politički korektan termin, ne znam kako je leglo. Leglo je ono, ko šamar za vrat. Šamar za vrat, dobar izraz si našao. Jesmo gostovali sa ovom predstavom još u nekim gradovima? Jesmo, igrali smo u Paraćinu, u Aleksincu, u Lazarevcu, u Beogradu jedan put i tako. Ili uvek iste reakcije publike, Aco? Apsolutno, mislim, znamo se čim krene ta priča, čim počne se razvija, čim muž ima ženu, a pored žene i ljubavnicu, očekuju se haos i užas. I reakcije su uvek i na istim mestima i na pravim mestima, sem kad Matejić i Jasmin Kapodžić ne počnu da improvizuju. I to je pa posebna čast, to mi se sviđa. Znači, kao reditelj i producent dozvoljavaš da Matejić, Dule Matejić, malo to izvodi, Jasminka također. Da, nama je reditelj u predstavi Marko Đurić, koji je također fleksibilan, ja sam producent i glumac, zajedno sa Jasminkom, to je, kako da kažem, naša predstava. A dozvoljava se iz razloga što kad je predstava čvrsta, dobra, brza, kad igraju dobri glumci, poželjno je te sitne promjene i te neke stvari koje ne menjaju suštinu, a u stvari dižu i menjaju neke zanimljive stvari. Publika voli, primećuje i na njih reaguje. Sjajno. Imamo neku kartu za gledalce?
publiku. A ja to, mislim, to bi bio red. Otvori se malo. Pa otvori se malo, mislim, čekam da kažeš, ali ja znam da to uvek ide za vas. Koliko delimo karata? Kako ti kažeš, ajde. Ajmo, hoćemo dva puta po jednu ili ćemo dve karte? Ajde, dva puta po jednu. Dva puta po jednu, ajmo, dva puta po jednu kartu, ali kako će? Ajde, dva puta po dve. Ajde, možete. Ajde, široko. Široko, široko. E, ovo se ne propušta, dragi prijatelji, dva puta po dve ulaznice za predstavu The Party, ponedeljak 20.00, Narodno pozorište u Nišu, otvorio se Aca Marinković. Lepo. Aco, šta se još radi s njim? Odman čovek na vezi. Meni, samo da čujemo, ko će na predstavu? Halo? Mira ovde. Prezime Miro? Milenković. Mira Milenković, dobro. Karte će vas čekati na biletarnici, može tako, 15 minuta, Milenković, bit će ono u koverti TV Zona Plus, gostovanje kod Žike, Mira Milenković dobija kartu za predstavu The Party, lepo da se provedete i da vas čujem tokom nedelje kakvi su utisci o predstavi, jedan raport, može, može. Može. E tako, priči mi šta radiš. Uskoro za 1. decembar je premijera predstave Limunacija u režiji Nebojše Bradića, veći projekat Niškog narodnog pozorišta, to je velika stvar. I spremamo se da razrešimo ovu bruku i haos koji se u Aleksincu sa Sergejem Trifonovićem napojao. Jao, jao, kakva situacija neprijatna, pa i za njegovog oca neprijatna, jel on ostao na mesto umetničkog direktora? Pa da, on je i jedan od osnivača tog festivala i umetničkog direktora i trudi se da sačuva taj festival. Čuveni Đole iz serije Srećni ljudi, jel tako? Toma Trifonović, otac dva glumca. Mi ga tako zezamo, ti si glumac poznat po tome da si otac Sergeja i Baneta Trifonovića. On je naš ćale i dobar čovek i sve to. Ali eto, politika se tu umešala bez veze i nadamo se razrešenju. Bacila takvu senku na taj festival. Takvu senku. Meni muka da čitam na naslove. Čujem i reakcije pojedinih glumaca. Nisu došli. Nijedan glumac nije došao. Glumci Beogradskog dramskog su prosto našli načina da ne dođu na festival i onda je morao njihov upravnik da igra, što je neverovatna stvar. Ali nadamo se pozitivnom razrešenju. Daće Bog. Jednog dana. Jednog dana, svakako. Da čujemo vaše ime i prezime i vi ćete na predstavu ponedeljak. Halo. Halo, dobar dan. Dobar dan. Pozdrav vama i gostu. Ja se zovem Danijela Đorđević. E, drago mi je, Danijela. Jeste gledali nešto u pozorištu u skorije vreme? Sinoć, Wi-Fi. E, lepo. Kako je bilo na predstavi? U domu vojske, u ponedeljak čini mi se da je bilo. E, pa to je ono, prati pozorišni život, baš lepo, Danijela. Inače je bilo lepo, puno je bilo, malo balkon tražen, ali puno, urnebesno, smešno. E, pa to ja volim. Tužne su one scene kada se igri u predstavi, kada vidiš, ajde, polovine i više od polovine, ali kad je trećina publike... Pun parter je bio. To je jako lepo. Hvala Danijela, pa lepo da nam se provedete i uživat ćete sigurno. Jedno moj dražih predstava, a nije što si ti moj gost, ali stvarno, baš onako pogađa u srce stvari. Ono kada prepoznemo komšije, drugare, mi nema šta se prepoznemo, ali druge prepoznemo. I kad se kaže komedija, to znači parti. Jeste. E, dalje kaže, Limunacija se zove, veliki reditelj Nebojša Bradić i tako, jedna velika ekipa Niškog narodnog pozorišta, interesantna predstava koja takođe govori o nečemu danas i onome što jesmo i kao, da kažem, narod i mentalitet i o dobrim i o lošim stvarima. Zanimljiva vivisekcija, što bi to stručno se reklo. I mislim da će publika biti zadovoljna. I nastavljaš saradnju sa Karadžićem po pitanju serije Komšije? Da, čekamo nastavak. Koliko sam ti se obradovao kad sam te vidio u seriji, koliko sam ti se obradovao, zaista. Da, Milan Karadžić sprema i neki nov projekat zajedno sa svojim bratom Mimom i tu smo i ja i neke kolege iz Niškog narodnog pozorišta, ali zima je pa se čeka, ne znam, enterijerija, interijeri unutra, a napolju se na proleće izlazi za snimanje, što je jako važno. Ali o tom potom, dok ne počne i ne padne klapa prva, ne govorim ništa protiv uroka. A si tu na listi, jel tako? Tu smo. A moraš, mora razrešiš dilemu u pozorištu. Da dam termine, znaš, da se ne preklopi sa snimanjem, igranjem predstave. Jeste lepo. Proslavi se slavu vi u Narodnom pozorištu, je li tako? Pa, jesmo. Ona se preklopila sa mojom slavom. Desi se ponekad i onda imam dve slave. Odličan si ovog jutra. Ti si bio na četiri, ja na dve. Dve, a slavim jednu.
A Slaviš, baš lepo. E, neko bi da nemo više karata, ali neko bi da pozdravi Jacu. Halo. Halo, dobro jutro. Dobro jutro, izvolite. Pozdrav vama i glumcu. Dobro, htjeli ste da pitate nešto glumca, našeg Jacu? Htjela sam da ga pitam, evo, da li može da se dobije na poklon još poklon od te karte, molim vas. Može. Rado bih došla da pogledam. Može. Može? Može. Evo, slava mu bila. Samo mi ne, recite vaše ime i prezime. Mitrović Biljana. Biljana Mitrović? Da. Dobro, Biljana, kad kaže Aca, može, to je zbog slave. E. Tako, e, hvala. Pa eto, isplatilo se, isplatila se upornost. Ja sam, jako bazir... Samo da pitam, Žiko, u ponedeljak se predstava da je od 8, je tako? Od 8, dođete u 15 do 8, ne mora tu pola 8, 15 do 8, najkasnije 15 do 8, jer glumci ne vole da kasne. Lepo da, se raskomotite, da. Sednite, isključite telefone, klasika. To je važno. A šta bi se desilo, šta bi se desilo kad bi tu sred predstave zazvonio telefon? Zvonio nam je telefon. Zvonio? U sred predstave. I šta ti kažeš? Pa, gledaj, ako je neka... Drama, tako, ne može da re. Neka rasterećena i tako komedija, znam glumce koji su izlazili iz lika i namjerno gledali u tačku i u tog kom zvoni telefon, pa je bio onako transfer blama i vrlo neprijatno. A kad je dramska predstava, to zna da napravi veliki problem. Jer su te pauze, tišina i koncentracija glumca na tom nivou i u toj formi da to užasno smeta. Aco, vidimo se u ponedeljak uvek kad ima nešto novo i dogovorit ćemo se da onako malo više vremena provedemo, jer mnogo što glumaca može pametno da se čuje. Hvala tebi, zovi, tu sam ti ja na raspolaganju. Hvala ti puno, uživamo dakle u ponedeljak di parti ponovo na sceni Narodnog pozorišta u produkciji Jasminke Hodžić i Aleksandra Marinkovića i Bože zdravlje da ima 100 repriza, 200 kao Radovana, trećeg smo gledali mnogo puta. Ostanite se nama, Preventa Medic, zatim reklame, novi gosti i pratimo se. Malo ćemo o modi, o kozmetici, pa dame uvek moraju da lepo izgledaju, to je činjenica, pa još sad idu slave, praznici i treba da neguju svoju kožu i lice i da to čine u kontinuitetu. I makoliko da nemamo para za novu frizuru, za šminku, trepavice, obrve, uvek se nađe i za negu lica. E, zato su nišlijki prirodno i južnjakinje, ajde da kažemo, prirodno lepe, pa sa šminkom, onda najlepše žene sveta. Predstavit ćemo vam kozmetički salon Blue Eyes. Eto su moje gošće, Sanja Stojanović, direktorka i vlasnica kozmetičkog salona Blue Eyes i moja bivša koleginica, ali već dugo, dugo u ovom poslu, Dušica Jačimović. Dobar dan, dobro jutro, može i dobro jutro i dobar dan. Jesu li naše žene najlepše? Ja kažem, apsolutno da. Apsolutno, apsolutno. E, dobro, Dušica je saglasna sa tim? Da, mi, Balkanci, ja mislim da smo najlepši. I muškarci i žene. I muškarci i žene. I muškarci i žene. Budite sa nama, sledi zanimljiva priča i bit će nekih iznenađenja vrlo prijatnih za one koji su brzi na telefonu. Ništa za sada, nema zvanja dok ne dam tajni znak. E, tako. Hajmo prvo da nam predstavite Blue Eyes. Mi znamo, ali oni koji ne znaju da saznaju. Naravno. Sanja, izvolite. Kozmetički studio Blue Eyes već postoji 4. godina. Akcenat je bačen na trajnu šminku, to je permanent, s tim što u salonu postoji drugi tretmani koji se rade, kao što su tretmani lica, depilacija, svilane trepavice, maderoterapija, masaže tela i tako dalje. Mislim, salon se i dalje radi, sređuje, još uvek nije sve završeno, ali radimo na tome. Lokacija odmah za sve one koje nas gledaju? Lokacija je u Prvomajskoj ulici, se nalazi kod ovog velikog marketa As, koji je, da kažem, i... Centar Niša, tu čajer s jedne strane, možda nađemo mesto za parking, da na tenane odemo do salona, da razmišljamo i curit će nam sat, je li tako? Jest, jest. Tako da ta trajna šminka je nešto što je sada tek, da kažem, kod nas stiglo, pogotovo kada su obrve u pitanju, ali ono što sledi su i usne i oči koje treba tek da se rade, koje će tek doći i bit će hit. Mi se trudimo da pratimo trendove, tako da za sada to dobro ide i očekujem da će biti još bolje.
Šta je zapravo, hoće Dušica ili će Sanja, šta je tu trajna šminka? Evo, plavo oko, je li tako? Da, plavo oko. Lep naziv ste dali. Prvomajska, dakle, kod supermarketa Astrgovina u Čairu. Iza biroa za zapošljavanje. Iza biroa za zapošljavanje, lokaciju, da kažemo, jako je bitno. Šta je trajna šminka, šta je to permanent make-up? Jeste. Jel smo lepo rekli permanent? Da, permanent make-up. Dakle, vi bolje znate. Šta je to zapravo? Pa će ti, Dušice? Ajde. Pošto ti radiš, to možeš. Može. Pa, s obzirom da živimo brzo i da nam je vreme danas svima, ono, da kažem, problem, šminka koja traje par godina. Par godina, znači. Tako je, znači, rade se obrve, rade se usne i rade se oči. Kažem, ono što je sada aktuelno i što je sada trend, to su te obrve, ali doći će i vreme kada će biti i usne i oči. Znači, kada to uradite, vi ste mirni i žene su mirne par godina. Znam iz iskustva najviše. Dakle, to nije tetovaža. To je vrsta tetovaže, s tim što su pigmenti koji se stavljaju i unose u kožu, privremeni, da kažem, nisu kao pigmenti za pravu tetovažu. I to se obnavlja na dve, tri godine? Da, kroz vreme boja svetli, polako se gubi i kroz vreme bi trebalo da se osveži ta boja. Ko želi da ih ima i dalje, znači kroz par godina dođe u sveži boju i tako, da kažem, produži vek samog pigmenta. I na damama je samo da s vremena na vreme pincetom, jel da? Da, kada urade obrve, one imaju taj, da kažem, model i po tome posle same mogu da koriguju i ništa, iako pogreše, ništa se tu ne vidi jer je ispod boja, tako da reše problem svakako. To jest, reše problem. Pogotovo kada osobe nemaju obrve, to je stvarno problem. Je li ti hendikep, tako je. Danas je hit, pa rade i ko treba i ko ne treba, da kažem, zato što je to trend. U stvari, permanent, to je trajna šminka, ne prati modu. To je ono što je jako bitno, što ja naglašavam. Znači, imam klijente koji mi dođu i traže mi obrve nekih poznatih ličnosti, ne shvatajući da to ne može tako pratiti priroda. Ne odgovara njihovom fizionomi lica, je li tako? Tako je, znači, isključivo priroda. Znači, moj stil je da pratim prirodu. I dobro, Dušice, Sanje, kada govorim o usnama, vrlo često vidimo, to je sad postalo moda, naroče kod mladih, da se rade usne, odnosno, to je botoks usana, evo ja gledam... Hyaluron ili silikon, da. Silikon, da, evo to je silikon, a botoks je borama, je li tako? E dobro, kada reču usnama, ja gledam vaše prirodne usne, je li tako? Da, prirodne. Uvijek smo za ono prirodno, mada, ako je potreba, ako to donosi nekoj dami sigurnost i jača samopouzdanje, to ima opravdanje, ako se dama bolje osjeća. Zato i postoji, apsolutno. E radite to možda? Radimo, imamo doktorku koja to radi i ona je plastična hirurg i dolazi po zakazivanju. Je li tako? Tako je, da. Znači, kažem, težimo ka tome da to bude što prirodnije, jer je i plastična hirurgija kao i permanent trajna šminka upravo postoji za korigovanje prirodnog nedostatka. Znači, kada osoba ima problem, pa to možemo da rečimo na taj način. E sada vreme i ono što je trend je malo to zloupotrebljeno, pa izgube malo više zloupotrebljeno. Izgube tu prirodu i teže da budu neko drugi, a ne prate to što im je Bog dao da kaže. Meni stvarno nije jasno, evo sad pričamo ovako, domaćinski, evo Dušica, koliko je vi imaju prirodne usne? Sve prirodne, da. Samo Karmen. E sad mi nije jasno, zašto preterivanje? Lepo je da dama, devojka ima lepo usta, ali zašto preterivanje i to izgleda kao da je izašla iz ringa, bokserskog ringa, vrlo često, nažalost. Da. Mislim da su žene nezadovoljne svojim životima, onda pribegavaju, da kažem, tom načinu da budu veće usne, veće grudi, veća zadnica. Mislim da je to problem. Trend, tako je trend. Neverovatno. Ja kažem, ajde, ako neko ima hendikep, to ima opravdanja i psihološki, i svakako za jačanje ličnosti, unosi samopouzdanje, to naravno da ima opravdanja, ali, brate... Mislim, znate da silikoni, kada su grudi u pitanju, su se koristili, oni postoje, kada žena ima problem zdravstveni, ima karcinom, pa moraju da odstrane i onda to stave i na taj način reče problem. Međutim, sada je to zloupotrebljeno, apsolutno. Takođe, za obrve, kada žene idu na hemoterapiju, onda je moguće da otpadnu dlake i njima bi baš trebala ta trajna šminka obrva, baš bi rešila problem. I značilo bi da se ne osjeća neprijatno. I sad, zanima me, se radi make-up za oči, pomenu smo malo pre. Da, radi se. Kako i na koji način? Šta se tu radi? Izvinite, pitam ono i gledalce. Sve isto, apsolutno isto. Znači, iscrtava se eyeliner. Eyelinerom i to je trajno, pigmentom isto. Tako je. Kada su oči u pitanju, to je trajno, definitivno, jer tu se ubacuje crni pigment koji vremenom jako malo posvetli, ostaje baš dug.
Je li ima zainteresovanih za to? Pa kažem vam, obrve su sada aktuelne i to je ekspanzija, znači obrve je akcenat bačen, ali ono što dolazi su usne i oči svakako, jer na zapadu je to apsolutno normalno, ali mi malo kasnimo normalno, tako da bit će i toga. E pa dobro, za sve one koji nas sada gledaju, dame, pogotovo tehnika trajna, šminka, obrva, tehnika senčenja, 50% popusta. 50% popusta, tu je voucher, dakle za trajnu šminku obrva. Evo, to izgleda ovako, možda se vidi. To je za najbržu gledateljku koja nam se bude javila, a posle ćemo imati i oblikovanje obrva i svašta nešto ovde, ali nećemo preterivati, malo ćemo da krčmimo ove vaše vouchere. E, ovo je ono, voucher 50% popusta na trajnu šminku, obrva, tehnika, senčenja. E, dobro, idemo dalje. Koliko to traje, koliko je bolno, kažemo te to važa, ništa što je lepo u ženi ne može da bude bolno. Pa naravno, mora malo da boli, ali mi žene smo, ono, za lepotu nema problema. Izdrži se, apsolutno. Stavlja se anestezija, naravno, da to malo ublaži, ali nije, kada su obrve u pitanju, apsolutno nije nešto što ne može da se izdrži. To je najmanje bolno, da kažemo. Usne i oči su malo i onako bolnije, ali kažem, anestezija se stavlja, tako da nije problem. E, dobro, da čujemo našu gledateljku na direktnoj telefonskoj liniji. Dobar dan. Nakup Irena. Irena, prezime? Nakup. Irena, dobro. E, tako, hvala vam puno što nas gledate. Imate pitanje za moje gošće? Nema, otišla sa veze. Dakle, Irena je dobila ovaj voucher koji će preuzeti na našoj televiziji, pa sa voucherom pravu Prvomajsku ulicu u Blue Eyes iza biroa, dakle, Kočaira. Pored As trgovine. Pored As trgovine, vrlo lako se nalazi i to. Koliko čitava ta priča traje? Rekli smo da li je bezbolna, nije bezbolna, koliko traje? Pa tretman traje nekih sata i po do dva, zato što se vremenski... Upo, to ima dosta posla. Da, najveći, mislim, vreme koje potrošimo kada su ti tretmani u pitanju, je crtanje prvenstveno. Znači, da to bude simetrično, to je ono što meni najbitnije. Sam rad kao rad i procedura, to ide brže, ali najviše vremena gubim kod crtanja da to bude prirodno, da pogodimo oblik, da pogodimo želju klijenata, znači to je ono što je najbitnije u stvari. I radite to, da ponovim još jednom, sa vrhunskim preparatima? Naravno, to su, da, prirodni biljni pigmenti, apsolutno, tako da... Za sada je sve bilo okej, nema nikakvih problema. Sad je pomenula malo pre svilane trepavice, dušice, šta su to svilane trepavice? I to je, je li mu to dođe isto kao hit? Pa da, sad je to ekspanzija ove svilanih trepavica i mogu da ih, odnosno prvenstveno ih stavljaju žene koje žele da imaju onako wow efekat. I koje su, wow efekat, da, i koje su prezuzete i nemaju vremena da, na primjer, ujutru stave maskaru, da se šminkaju, tako da su ujutru odmah našminkane čim se provode. A kako se neguju te svilane trepavice? Kakav je postupak nadogradnje i kako se održava između ostalog te svilane trepavice? Pa kod nas u salonu se radi tehnika 1:1, to je dlaka na dlaku. Svaka pojedinačna dlaka se lepi za jednu našu prirodnu dlaku. Pa to mora da je skupo čim se to tako radi, ili nije tako skupo? Pa dobro, malo je pik. Koliko je veliki posao da bukvalno lepite dlaku na dlaku? Pa treba mnogo strpljenja i treba mnogo preciznosti kad se radi taj tretman, ali dobro, meni je... I to možemo, apsolutno, Sanja Dušice, da razumemo. Dama, devojka, 19-20 godina, jednostavno nema tih trepavica, pa šta je preostaje? Naravno, danas sve što možemo da skratimo. Ako joj donosi sreću... Zašto da ne? Ali da to bude što prirodnije. Što prirodnije. I koliko je potrebno i vremena za sve to? I koliko to traje? Te svilane trepavice, veštačke, kao da prave, eto tako. Pa ovako, sam tretman traje oko sat i po vremena, u zavisnosti od gustine trepavica, a korekcija se radi na 3 do 4 nedelje. I još mi interesuje, koje su mušterije kada je reč o svilanima? Kome su potrebne svilane trepavice? Svima. Nema pravila, ono, retke trepavice, manje, kratke... Pa, sam efekat kako će izgledati upravo zavisi od prirodnih trepavica. Što su gušće prirodne, lepše izgledaju, ili tako? Što su ređe, onda, jer koliko ih imate, toliko se stave tih veštačica. I onda kad stavimo još ono crne trepavice, onda ne moramo... Nema maskare, nema šminke, nema ništa. Dobro. Dobar se efekat dobije, kao da su prave. Da. Tu nema nikakve dileme. Da. I su...
Jesu li vodootporne? Jesu, vodootporne su samo voda i ništa na bazi ulja preko njih, jer može da dođe do odlepljivanja ako se stavi neka maskara na bazi ulja ili neki uljeni proizvod na trepavice, neka krema ili tako nešto. Baš to lako radite. Da. E, dobro, pričamo, ostaćemo još malo kod obrva, jel važi? Važi. Gratis oblikovanje obrva. Novi voucher. Gratis oblikovanje obrva za najbržu gledateljku koja se javio. Može neki muškarac pa iznenadi, onako pokloni svoje dami. Nisam morao dugo da čekam. Halo! Halo, predstavite se, molim vas. Nema, a jesmo odustali, idemo odmah. E sad, pomenuli smo malo pre maderoterapiju. Tako. Teško izgovaram te termine vaše kozmetičke. Šta je ta maderoterapija? Ko će o tome mi pričati? Mogu ja. Maderoterapija... Spremni jedna i druga. Dušica ima reč. Maderoterapija je u stvari anticelulit masaža oklagijama. Ao. Da, ako niste znali. Samo trenutak, kod oklagije ćemo malo da zastanemo. Halo, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Danijela je. Prezime? Marković. Danijela Marković, dobro, Danijela. Evo, čeka vas voucher ovde, kod nas, pa, Bože zdravlje, koliko od nedelje u salon Blue Eyes Marković. Hvala vam. Hvala vama. Hvala vama. Eto, imamo još 3 vouchera, ali sledeće nedelje. Može ovo. Naravno. Malo da ih raskršimo da čujemo. E sad, skidanje celulita oklagijama. Garantujete da nećemo da dobijemo batine, ali to mogu... Ne. Žene sigurno neće, ali muškarci kad bi se pojavili, niko ne garantuje. Pa, dobro. Šalim se. Kako to izgleda? Kako se radi? Pa, oklagije su u stvari drveni predmeti koji podsjećaju na oklagije i njima se tretira celo telo kod nas, znači butine, noge, stomak i ruke. I zadnjica. I zadnjica. I efekat, kakav je efekat? Može... To je jako popularno sad kod nas. Jeste, pa ranije su se radile ručne masaže gde je bilo jako, da kažem, neprijatan tretman jer je bilo jako bolno. Mislim, jako je bolan tretman. Kod ovog tretmana je to u stvari najbitnije da uopšte nije bolno, a da su efekti mnogo brži nego kod klasično ručne masaže, upravo zbog tih oklagija. Možete kažete, ima jao, masaža uvek prije, pa makar da... Da, masaža klasična, relaks, da, ali ova... Ali ova anticelulit... Kada pričamo o ručnoj, ona je jako neprijatna. Ali oklagije, to sada što su, da kažem, izmislili, je stvarno, mislim, nisu sada izmislili, to postoji od dana nego dok je to stiglo kod nas, je vrlo prijatan tretman. Čak i za osobe koje imaju problem sa oticanjem nogu, uopšte ne samo akcenat za celulit, nego uopšte i za cirkulaciju. A sad savjetujemo tim damom koje uđu u taj tretman, da, mora malo i fizičke aktivnosti pojačati. Ne. Kada se rade tretmani oklagijama, ne sme da se bavi nikakvom fizičkom aktivnošću. Ono što je jako bitno, da kada rade te tretmane, moraju da piju dosta tečnosti, 2 do 3 litra dnevno. Izbacuju slatkiše. Znači, tu se radi neka serija od 10 tretmana, pa se pravi pauza, pa se nastavi sa još 10. To je, mislim, moja preporuka i moj savjet, jer od 10 tretmana mi razbijemo taj celulit na površinu, a sa drugih 10 ti oblikujemo to i izbacujemo ga napolje. Sve je to lako, Sanja. Sve ovo što kažete, 10 tretmana, 2 litra vode, ali ti slatkiši, ne znam kako ćemo sa tim slatkišima. Još jedna na direktnoj telefonskoj liniji. Ko? Halo, molim vas, brzo, pitanje, imamo još svega minut, dva... Hoćemo se čujemo, ne? Halo, ode, od ponedjeljka. Ponovo delimo ove stvari. E, dobro, ta anticelulit masaža, jel da, može da pomogne iz 10 tretmana, ali pretpostavljam da ima nekih drugih efekata. Naravno, kažem, on utiče na razbijanje celulita i oblikovanje tela, podizanje zadnjica, znači 3 u 1. Ubrzava cirkulaciju organizma. A ova preporuka, što kažu, 3 litra vode dnevno, i tekako ne može da šteti. Dobro, samo da se razumemo, dakle, pored ovih specijalizovanih usluga, ovo je samo deo onoga, nastavit ću mi vrlo brzo priču, radite onu šminku, dođem i kažem, sutra imam važan parti, sutra imam prijem, idem u bioskop, idem na bal, idem na svadbu, krštenje, hoću šminku da blistam tamo, budem najlepše, radite to normalno. Da. Nije trajno, ali klasična šminka. A masažu lica radite, ona je relaksa žena. Tako je, tretman lica, naravno, tretmane i to je jako. Depilacije radimo isto. Malo pre kad smo rekli šta se žene mogu da izdrže, palo mi na pamet depilacija.
kada žene izdržaju tu depilaciju, svaka im čast. To je za vas jako, ono, da kažem... Jednom godišnje pred more. I to bude užasno bolno. Užasno bolno. Neko je na vezi, halo, izvolite. Halo, dobro jutro. Dobro jutro, molim vas brzo, još minut imamo vremena samo. Pozdrav za vas i vaše goste. Dobro. Jer imate još neki voucher, delite. Imamo vouchere, ali da čujem vaš ime, ste dobili od jutros neki poklon? Ne. Niste? Pa ajde da dobijete i vi danas jedan poklon, nešto sam ovaj nedelje bio raspoložen. Ajde, recite mi vaš ime, oblikovanje obrva, može? Može. Pa podelili ste to, jel ćemo nešto drugo ili? Nema, ponovo će oblikovanje obrva imati. Hoćete svilene, možda hoće svilene? Hoćete svilene obrve? Svilene trepavice. Šta hoćete, svilene trepavice i obrve? Trepavice. Kažete mi ime i prezime. Biljana Mitrović. Dobro. Biljana Mitrović. Biljana, niste u pravu, Biljana, dobili ste kartu za Di Parti, ali nema veze. De, pišem ja, Biljana Mitrović. A moram malo da slažem. Ja, Biljana, ajde, prošlo. Slušajte. Bila to druga Biljana Mitrović. Žiko, molim. Na lepotu mora da se crpi, tako, ali mora ne bre, da to bila, paze. Bila to druga Bilja Mitrović, ovo je druga Bilja Mitrović, tako? Da, to je moja sestra, tetki rođena. Tako, pa sličan vam glas, pa sam prepoznao, hvala. Ne, Mari, da ste mi nam živi i zdrave dame, da. Nemam srca kad se žene jave, šta da radim. Molim, lepo. Ostoji još minut, brzo, molim vas, šta ćemo i kako ćemo? Svi u Blue Eyes, da budemo lepi. Izvolite, bit će nam drago svakako. Još samo da kažem, sve naše fotografije tretmana možete da nađete i na sajtu www.permanentblueeyes.com. Imamo i Facebook stranicu Permanent Makeup Studio Blue Eyes. Imamo Instagram, imamo Twitter. Vi ste na društvenim mrežama, plivate kroz... Mora se, jeste, pošteno rečeno. Bez toga danas ništa, svakako. Hvala vam, pa se vidimo, Bože zdravlji. Blagodarni ste, delite ove poklone, mi to volimo. Hvala vama. Nekog možda usrećimo. Hvala vam. Ostanite sa nama, hvala, reklame, a onda najavljujemo veliki karate turnir u Hali Čair, koji se održava u vikenda. Učešće u atentatu na Olivera Ivanovića. Težak incident se dogodio. Za sada nema reakcije iz međunarodne zajednice. Jutros se sastoji državni vrh Srbije. Pratimo šta se dešava. A pre nego što najavim gosta, jedna zanimljiva vest. Šamar je stigao iz Albanije kosovskom rukovodstvu povodom odluke o povećanju takse za 100%. Kaže Šamar iz Albanije za Haradinaja. Iz Tirane stigla ozbiljna poruka zbog povećanja taksa Beogradu za albanske biznisene. Ova odluka Kosova znači da im se otvara put ka novom tržištu. Vlada Albanije saopštila je da se protivi odluci Kosova da za srpsku i bosansku robu uvede takse od 100%. Odluka vlade Kosova da podigne taksu za srpski uvoz za čak 100% je nezdrava za ekonomiju dve zemlje, smatra albanska vlada, i to potvrđuje njihov ministar ekonomije i finansija Ahmetaj. Ahmetaj smatra da se uvođenje takvih drastičnih mera prema bilo kojoj zemlji može samo negativno odraziti na građane. Pa znamo mi da od tih mera nije bilo ništa i da ne može dobro da proistekne. Štetu naravno trpi naša privreda jer smo imali veliki suficit u odnosu na uvoz, ali uvek mi je asocijacija onaj bojkot slovenačke robe krajem 80-ih, jedna totalno bezumna odluka koja je doneta, od koje smo samo štete imali mi definitivno. Tako da nisam siguran, a i lepo reče, šef kancelarije OEBS-a na Kosovu kaže taj hleb pravljeno srpskog žita, pa ne jedu samo Srbi, jedu i Albanci. Pratit ćemo te vesti, a volim da petkom završim program sportskom informacijom i sportskim vestima. Zamislite šta to radi Bushido. Organizuje evropski kup na kojem će biti 1500 karatista u Hali Čair. Jesam li ja to, moj prijatelju Milomire Blaževiću, dobro čuo? Dobar dan i dobro nam došao. Bolje vas našao. Jeste 1500 karatista u Hali Čajeru, naredna tri dana počne. Znači, šampionat počinje danas u 13 časova. Prvog dana je od 13 do 20 časova. Sutra je od 8 ujutru do 20 uveče, gde je svečano otvaranje, ta ceremonija, predviđena za 16 časova sutra. Sutra u 16, a danas kreće takmičenje i tako borbe? Danas kreće kvalifikacione borbe. Sutra prepodne su takođe kvalifikacione borbe.
i onda je u 16 predviđeno svečano otvaranje i idu finala. Učestvuju kadeti, juniori i seniori. Znači, takmičari su uzrasta od 14 godina do 40. Dakle, reč o evropskom šampionatu, je li tako? Tako je. Jel imao više federacija? Ovo je... Ne, ovo je prvenstvo vezano za sve Shotokan stilove. Znači, sve federacije, ESKA, to je Evropska Shotokan Karate asocijacija, koja objedinjuje sve nas koji se bavimo Shotokan stilom. Turnir ima međunarodni karakter. Ko nam sve dolazi u Niš? 1500 karatista. 36 zemlje. 36? Ko bi mogo to da prebroji? Sve zemlje u regionu. Jel dolazi iz Albanije karatisti? Ne, Albanija, Hrvatska i takozvana država Kosovo ne. Ne, a ostali? Svi ostali, da. Slovenci dolaze, Bosanci, Bugari naravno. Da, pa svi su oni tu već kod nas u Nišu od ponedeljka, pošto je takav pravilnik Evropske federacije da moraju da budu 5 dana ranije i ne mogu da odu po završetku, nego moraju da ostanu tu da se čekaju ceremoniju zatvaranja. Mi ćemo imati i turistički efekat od ovog, je li tako? Naravno, ceo Niš je pun, gosti su prezadovoljni, ono što su juče... Imali smo gde da ih smestimo? Sada da, malte ne jedva, ali se kapaciteti proširuju, tako da očekujemo da taj spektakl svetsko prvenstvo bude nešto gde ćemo moći da primimo ljude ako bude kako je dogovoreno i kako je pričano. Ali znači u Nišu postoje kapaciteti, smeštaj, strati su prezadovoljni. To je lepa stvar. Jedino izgradnje ovih hotela, hostela i prenoćišta mogu da omogući organizaciju takvog turnira da ćemo da imamo 1500 takmičara, samo u karate. Naravno. E sad, mi interesuje, karate klub Bushido, NB, što znači NB? Nikola Bogdan. Nikola Bogdan, dakle, karate klub sigurno da ima podršku. Ja znam da vas opština Crveni krst podržava, je li tako? Maksimalna podrška, znači, na svim poljima je od strane predsednika opštine profesora Milutinovića i maksimalnu podršku daje predsednik skupštine Dragan Stanković, gde smo mi sve ovo vreme, zadnjih meseci po dana, te pripreme koje su išle radili i prezadovoljni smo njihovo pomoći, njihovoj podršci i svemu što rade za karate sport. Što se tiče onoga što je bitno za opštinu Crveni krst, to je da od 10 takmičara iz Niša koji rade evropsko prvenstvo je 9 sa teritorije opštine Crveni krst. Odlično. Što očekujemo od rezultata? Kad je reč o našem klubu, učestvuju i drugi karate klubovi iz Niša, iz regiona, kako stoje stvar? Učestvuju, međutim to su samo reprezentacije, tako da klubovi učestvuju ako su njihovi takmičari se kvalifikovali, odnosno ušli u reprezentaciju svojih zemalja. U tom smislu da, u smislu klubovi kao klubovi ne. Karate klub Bushido MB je tehnički organizator turnira, organizator je Karate Save Srbije i popularna ta organizacija ESKA, Evropska. Znači, i poočekujemo, ja očekujem da napravimo dobar rezultat, očekujem par medalja, posebno naši borba timovi s kojima već duže radim, spremamo se, imali smo rezultate u Italiji na svetskom prvenstvu, imali smo u ovoj drugoj federaciji aprila rezultate, imamo evropskog prvaka u toj drugoj federaciji, sada je to objedinjeno i ta federacija i ova druga federacija, poočekujem da ako ne ponovimo baš taj rezultat evropske prvake, onda da se borimo za titulu. Boga mi, jedna čekam, Blaževiću, da sa šampionima podelimo vreme ovde naredne nedelje. Ja želim da sve ono što ste zaplanirali bude tako realizovano, da, ajde kažemo, ništa nikom od takmičara ne zafali, da niko nema razloga da se požali, da budemo dobri domaćini i da, ono, salal delimo medalje i pehare. Ja se nadam iskreno i hvala na lepim željama. E, hvala, vidimo se sledeće nedelje, dogovoreno. Dogovoreno. E sad, ne znam da li karatisti vole ribola, ali sigurno da da, jer mirna reka, opuštenje, relaksacije, to nekako ide uz karate koji je više od sporta i način življenja, a za sve one koji prate i vole ribolov, znaju već igla i na trošarini, sve za ribolov. Bilo da ste početnik ili veteran, da pecate iz hobija ili strasti, prosto ne možete da krenete na vodu, a da ne sratite do vaše kuće, do iglaja. Zašto? Jer je ovde definitivno najveći izbor ribolovačke opreme i ribolovačkog pribora u gradu. O cenama da ne govorimo. Štapovi, udice, meredovi, varalice, a da, ovo je svetski brend. I
Team Apps i Salmo Ali. Čega još ovde ima? Po ovome su oni prepoznatljivi u čitavoj Srbiji i regionu, a to su ploci, najjeftiniji ploci za sve moguće vode. Od vidim 25 dinara pa do čak 100 dinara. I ne samo to, tu su Tubertini štapovi, brend koji izdvajamo, ali i još 20 drugih brendova. Najveći izbor primame u gradu. Iako skoknemo ovde, a uvek je gužva i glaju jer je to kuća ribolovaca, možemo najpre da vidimo Van der Ende primama na svetskom glasu. 20 najraznovrsnih miksova, kad smo kod miksa, tu je i Maroš miks i tu je još 10 drugih brendova. I priču iz Iglaja kratimo, jer je vreme da se iskoristi lepo vreme, da se krene na vodu, zabaci štap i napuni ova čuvarka. E tako, pratimo i dalje sve vesti, pratite nas na našem sajtu tvzonaplus.rs. Poželeću vam prijatan i lep vikend. Sad, kakvo će vreme da nas prati, za sutra najavio kišu, ali u nedelju lepo vreme, posle toga i naredna nedelja. Pa jesenje, zimsko vreme. Ono što je nekad bio avgust, sad je novembar mesec. Želim vam prijatan vikend, svako dobro, ostanite uz nas i pratite nas kako na Facebooku, tako i na sajtu, a i već u 16 sati, u pola četiri, čeka vas moja koleginica Maja Vodeničarski ovde uživo i u našem studiju. Svako dobro.